Za početak nam recite šta je ono što vi sve nudite za buduće školarce, a i za one koji već pohađaju i osnovne i srednje škole. Pa ja moram da kažem, kod nas je sezona već počela, mi smo kompletno spremni za predstojeću sezonu. Nudimo od olovke, od kompletan pribor za srednjoškolca, za osnovca i naravno knjige prodaje. Recite, mogu naručiti knjige. Recite mi kakva je potražnja, pošto kažete da ste spremni, i kakve su cene, da li su više ili niže u odnosu na prethodne godine? Cene su uglavnom iste kao i prošle godine. Potražnja je dobra, odnosno imamo ljudi, kažem, već je krenula školska sezona, već se kupuje. Najviše se za sad kupuju sveske, olovke, blokovi, idu i rančevi. Kupuje se sve. Rančevi su nešto što je uglavnom i najviše traženo, tako dosta se govori u javnosti o tome kakav raspon cena mogu da pronađu svi roditelji kod vas, dakle od onih jeftinijih do onih malo skupih. Pa imamo od 500 dinara neke koji su na rasprodaji, 1200 dinara do 4-5 hiljada tako. Znači imamo uvoz grčke rančeve, imamo pulsove rančeve, naglašavam da su jako kvalitetni i lepi izbor ima, veći izbor. Što se tiče plaćanja, ovde uvek postojale su pogodnosti prilikom plaćanja, da li je to slučaj i za ovu školsku godinu? Naravno da možete doneti potvrdu iz firme u kojoj radite, a možete i čekove kao pokriće na odloženo plaćanje. Sad će ovo naši gledalci imati prilike da vide, i samo za kraj da kažemo koje je radno vreme knjižara Optimum, posebno u ove pripremne dane pred novu školsku godinu. Knjižara Optimum misli na svoje kupce, da mi smo počeli već od juče da radimo od 7 ujutru do 21 čas. I tako će biti do negde 15. 16. septembra, odnosno dok postoji potreba za tim radnim vremenom.